zbog vas imam Miljana, kao što smo se dogovorili. Kako da odemo po čamac? No, razmišljam. Da me ne provociraju da odem ostrova, neću moći. Jedino čekamo sad u 5:15 kad bude reporterka dođe. Ne čuju oni sve. Ništa, idem da skačem u jezero, nema šta. Neće da skaču u jezero, sigurno. Ne, moram da odem. Moram da odem. Kako da odemo? Ma ja ću da skočim. Nema veze šta god da se desi. Skloni se od mene! Nemoj da vičeš. Skloni se od mene! Neće ništa da... Neka kaže žena šta. Nema šta, neka se skloni od mene. Otićeš na ostrvu, nemoj da se nerviraš. Neka ti kaže šta ima. Nema šta da mi govori. Nemoš potrebe da vičeš. Rešit ćemo, otićeš. Ako hoćeš da odeš tamo, otićeš. Ako treba, ja ću da ga pregazim i otiću po čamac. A ti prvo da ideš da obuješ čarapi i patike, može? Nemoš šta da obuješ. Idem u kravac s kravac.